Dobro jutro, Srbijo, dobro jutro, poštovani gledalci. Vreme je za ustajanje. Ko nije, sada neka kuva prvu jutarnju kafu, jer počinje vikend jutro na Happy-u, najuzbudljivije jutro u Srbiji, jedino jutro za koje nikad ne znate kako će da počne i kako će da se završi. Evo čime se bavimo sve do podneva. Plašim se da je mog muža oteo i ubio Veljin klan. Započinje svoju ispovest Milka, supruga osuđivanog kriminalca Ranka Radojčića iz Vrbasa, koji je nestao polovinom novembra prošle godine. Od koga je Belivukov klan naučio tehnologiju okrutnosti? Koji je bio cilj eliminacije svojih pripadnika? Da li zbog širenja straha i primjera kako će drugi proći ako progovore, ili zbog nepoverenja i čišćenja dokaza i svedoka? Kako je Belivuk slao slike raskomodanog tela sinova majkama? Kako glasi priča o Zviceru i Kašćelanu koji su kiselinom istopili Arkanovog prijatelja? Pitamo Svetozara Vujačića i Sašu Milovanovića. Oni će biti gosti našeg jutra. Portparolka vlade privremenih prištinskih institucija Rozafa Keljmendi izjavila je da će Priština do kraja sledeće godine pokrenuti tužbu za genocid protiv Srbije pred Međunarodnim sudom pravde. Da li je na ovaj način nastavljena političko zastrašivanje, pretnje i pritisci na Srbiju? Da li tužba za navodni genocid nad Albancima na teritoriji Kosova i Metohije predstavlja svojevrstan pokušaj prištinske vlasti da ojača poziciju pred nastavak pregovora u Briselu? I krunsko pitanje, kako Kosovo može da podigne tužbu kada nije samostalna država? Pitamo advokata Tomu Filu. Sa njime ćemo razgovarati o novim detaljima istrage oko Belivuka. A kako je zdravstveno stanje Mladića sada? Kako se suđenje Ratku Mladiću koristi u krizi i razaranju Republike Srpske? Da li je film Quo Vadis Aida vid pritiska na drugostepenu odluku povodom generala? Kakvu presudu očekuju i kada će biti izricanje presude Ratku Mladiću? Njegov sin biće naš gost, Darko Mladić. Pričat ćemo o svemu vezano za generala i o njegovom zdravstvenom stanju, ali i o izricanju presude, kao i o Dejtonu i o Republici Srpskoj. Dok je Rama dočekao Aleksandra Vučića sa osmehom, Kurti je ostao veoma mrzovoljan, nagoveštavajući time da je njihov odnos u ovom trenutku vrlo hladan, pišu mediji. Zašto je došlo do sukoba Rame i Kurtija? Da li je mini Schengen ili odnos sa Vučićem kamen spoticanja između Edija Rame, koji je za saradnju, i Kurtija, koji je isključivo zagovornik ocepljenja Kosova? Da li Kurti sprečava priču oko mini Schengena? Je li on pokretač tužbe Kosova o genocidu nad Albancima od strane Srba? Dr. Vojislav Šešer će govoriti na ovu temu. Sa njim ćemo da razgovaramo i o jednoj priči koja se pojavila na naslovnoj strani večernjih novosti, frapantnoj po mom mišljenju, a to da će Hrvatska, Slovenija ili Austrija moći da daju garancije za uslovni otpust Tačija iz suda u Hagu, nakon što je isti sud odobrio Veselju privremenu slobodu da poseti oca u bolnici. Predsjednik Hrvatske Milanović tvrdi da on to nikada, ama baš nikada nije rekao, jer čovek nema ta ovlašćenja da to priča. Da li to Zagreb i Priština prave pakt protiv Beograda ili je posredi lažna informacija plasirana od strane prištinskih medija? O tome ćemo da raspravljamo ovoga jutra sa svim našim gostima, a naravno i sa Šešeljem. Vrlo interesantna priča, jer Milanović je to demantovao iz kabineta, ali odakle onda ova vest na naslovnoj strani večernjih novosti? Mislim, ko je ovde lud? Tineđer prelazi ulicu na pešačkom prelazu kada ga je ubio pijan vozač kombija. U rubrici, verovali ili ne, i ovo postoji, čućete jezivu, ali istinitu priču oca 16-godišnjeg dečaka koji je žrtva vozača koji je u krvi imao 1,14 promila. Zašto u ovom slučaju nije rađen test za narkotike? Kako se testiraju narkomani koji mrtvi, naduvani i urađeni, što bi mladi rekli koji prate ovaj jutarnji program, sednu za volan i ugrožavaju javnu bezbednost i živote građana? O tome pričamo ovoga jutra u rubrici Verovali li ili ne, i ovo postoji, vaša omiljena rubrika koja je nekada duhovita, ali najčešće vrlo tragična. U skladu sa tom tematikom nisam mogla da se otmem utisku, a da ne stavim i ovu priču. Baš danas oko bezbednosti saobraćaja u pitanju je bahati vozač koji zgazio psa pred vlasnikom i pobegao. Borba za Hanin život trajala oko 45 do 60 minuta. Moja mama je masirala srce i duvala u njuškicu. Ona je anestezijolog, radi na Institutu za onkologiju ovde u Beogradu. Pokušala je da pomogne, tražila je da se infuzija priključi, ali veterinar je rekao da je pas izgubio mnogo krvi i da ne može da nađe venu. Nosila sam je ka apoteci, želeli smo da kupimo lekove, ali na pola puta u mojim rukama je prestala da diše. Kako je bahati vozač
vozač zgazio psa pred vlasnikom i pobegao? Koliki stepen bezobzirnosti posjeduju bahati vozači? I koja je životna priča Sandre, inače moje koleginice novinarke, kojoj je krvnički pregažen pas od strane bahatog vozača? Čućete u rubrici Verovali ili ne, i ovo postoji. Pridružio nam se i Saša Milovanović, direktor Srpskog telegrafa. Saša, dobro jutro. Dobro jutro. Gospodin Kokanović je dalje na svom mestu. Predsjednik, kako? Ne mrdam, rekao. Ne mrdate, Vladimire. Zatim Predrag Rajić i naravno profesor Miletić. Standardna postava za petak jutro. E, Saša, hajde da krenemo od naslovne strane Srpskog telegrafa. Mi uveliko govorimo o Šapiću koji je prišao SNS-u. To je negde bila, čini mi se, i vest nedelje. Ali voljela bih da popričamo i o vakcinaciji. Uskoro će nam stigne jedan video. Mislim, šta da kažem, to ima kod nas u Srbiji. Da, pobili se ljudi juče na Ušću. Pobili se oko tih 3000 dinara. Si čuo tu vest? Da, da, pa kako ne, vidio sam, da. Gledao sam i snimke i... Pa čekaj, pa da li je to moguće? Uskoro će da nam stignu snimci, ja čekam samo da nam stigne. Pošto sam ja kasno videla sinoć tu vest, pa čekaj, da li je to moguće? Da bi se došlo do kolektivnog imuniteta, očigledno ćemo vidjeti sve i svašta, pa i ovo. A ja lično kad vidim ljude koji se, daj da kažem tako, guraju u najmanju ruku da bi uzeli nekakav voucher i zbog toga primili vakcinu, meni to... najmanje roku nije jasno da neko sad ne prima vakcinu zbog toga da bi se zaštitio, da bi zaštitio svoju porodicu, svoje starije, svoje roditelje, svoje bake, deke i sebe samog, nego da faktički deluje mi kao da ljudi trguju, kao da će da prodaju, ne znam, rame za 3000 dinara, što je, kažem, meni neshvatljivo, ali opet očigledno da u Srbiji postoje različiti ljudi, postoje različiti motivi i sad ako i ne ulazimo u sve te motive, onaj krajnji cilj, kolektivni imunitet kome se nadamo i koji bi nam pomogao da pokrenemo, odnosno da jako pokrenemo privredu, da se otvorimo, da možemo da funkcionišemo normalno, onda neka bude i ovakvih gužvi i ovakvih borbi za vaučer. Redovi Ušću zbog tri crvene, da, juče je bila glavna vest Karleuša se vakcinisala, i negde je stvarno iskoristila svoju medijsku moć da na jedan potpuno pozitivan način, i tu je pokazala svu svoju snagu kada ona hoće da odradi jedan posao. Ovo je svakako bio vid i marketičkog poteza. Karleuša je to stvarno dobro uradila. To je jako bitno zato što je ona neko ko baš nije pohvalno govorio o vakcinama. Neko ko je bio, neću reći antivaksera, ali verovatno blizu tih stavova. A na kraju je ipak javno primila vakcinu i objasnila, rekao bih lepo objasnila zbog čega i to radi, tako da je to svakako potez za pohvalu i potez koji rade odgovorni ljudi i ljudi koji imaju moć da drugima, da drugi usmeravaju, da drugima daju nekakve primere. Mislim da je to jako, jako bitna stvar i za taj njen potez mogu da kažem samo svaka čast. Jeste, to je sve iznenadilo. Ona je jako lepo, evo sad ću dan Dejani reći, ona je jako lepo objasnila da ona nije bila protiv vakcina, nego da jednostavno ona je samo bila protiv nekih vrsta dečjih vakcina jer je imala negativne iskustva, ali to vam je ono kako vam tumače reči, svako priča ono što mu odgovara u datom momentu i najlakše optužiti čoveka i napasti ga. Ali meni je drago što je ona to uradila juče, jer to je zaista moć. Retko koji ljudi imaju toliku medijsku moć i na Instagramu, mi koji to imamo na Instagramu i mi čija se naša reč čuje na Instagramu, znamo koliko je to važno, jer danas živimo u virtualnom svetu. Ja bih htio također da pohvalim potezi Jelene Karleuše. Što se tiče ove tuče, samo bih napomenuo ukratko da svedoci smo da to nije prvi put da se na ovim prostorima dešava jedna takva situacija. Međutim, ono što bih istakao jeste da je meni jako žao što to možda baca jednu senku na jedan vrlo mudar i jedan vrlo dobar potez kriznog štaba. To je da se uopšte otvore punktovi za vakcinaciju na više mesta, i to je nešto što predstavlja jedan od najboljih primjera u čitavoj Evropi.
I mislim da bismo ipak fokus trebali da bacimo na to, a ne na tu neku nebinu situaciju koja se desila. Uskoro će nam stigne i taj snimak. Dakle, odeš u šoping i kažeš hoću da se bocnem i molim vas dajte mi vakcinu. Pa ko se nije vakcinisao? Ko se nije vakcinisao? Ja jesam, tako da ne mogu da skoristim. I ne samo što se bocneš, dobiješ vakcinu i dobiš još i 3000 dinara. Tako je Izrael radio i uspjeli su. Ne, to je stvarno dobra ideja. Znaš šta, jer mrzi čoveka da se prijavljuje da ide da tamo. Mada nije čekanje veliko, ali znaš kako, kad imaš nešto tako formalno, evo ja krenem od sebe, prva, ne mogu da idem, ne mogu da čekam. Znači, onda dobijem nervni napad kad moram nešto da čekam. Ne idem nigde da čekam. Iz Ušća i zaista ono što smo primetili da nisu dugi redovi. Nisu, odnosno dugi jesu, ali to vrlo brzo ide. Tako da se ljudi vrlo brzo vakcinišu. Ali ovo ovako sad ide usput. To smo se uvorili i na sajmu. Guta se vakcinisao. Ali uvorili smo se i u nekim drugim gradovima. Da. Pa ne, ali bili su ogromni redovi na sajmu, ali to u roku 10 minuta se sve završi. Čovjek se loše osjeća kad ide u bolnicu, verovatno. Svaki čovjek se loše kad ide u bolnicu. A kad vi iz kola, kao recimo u Emiratima ili sad kod nas u tržnom centru ili u metrovu u Rusiji, kad vi tako možete da zavrnete rukave i u hodu u nekoj bezbednoj atmosferi i dobijete vakcinu, to sigurno psihološki utiče kod ljudi i sigurno i lakše donose odluku da prime vakcinu. E, ajmo da vidimo šta se to dogodilo u Ušćuć. Ne, ovo je najče snimak ikada, ajmo. Dobro, ovo je, da, tako je, screenshot, šta se tu događalo. Evo je kontrasmer, obrnuo je smer, moram u suprotnom. Dobro, hoćemo još jedan put da pogledamo. Zbunio se neka, ajmo da vidimo. Nije strašno, Još jedan put. Da. Samo jedan od snimaka. Dejane. Dobro, pa ne, ja sam teo da ukažem, prvo, mnogo mi se sviđa kad smo kreativni. Ja volim ovakve neke poteze koji dodatno stimulišu, pokreću problem. Znate, veliki je problem kada imate bolesnog čovjeka pa se leči u bolnici, to su 1000 evra koje država troši. A ovdje ona stimuliše da spreči praktično tu situaciju da neko dođe do bolnice. To je jedna stvar. Druga stvar, radi se ovdje, ne bi ja rekao da je to za 3000 tuča, nego kad su već tamo, onda svi u red, pa pošto ne postoji kontrola reda, verovatno neko hoće da zloupotrebi to i onda dođe do sukoba. I to je ne zbog 3000, nego zbog nekih nekorektnih odnosa, verovatno, u toku svega toga. Vidjet ćemo na kraju krajeva, ali mislim da ne bih sad to rekao sad 3000, nego kad je već rekao tamo, hoće da se vakcinišu, što ne bi uzeli 3000. Ja mislim da je to prirodno, ne vidim tu neku dramu. Čekaj, neko komentariše tih 3000 dinara, a nikad u životu nije dao 50 dinara, pa ne. Pa ne, ali... Ja gledam kad oni na ulici priđu, znaš kako odmaknu glavom ljudi, kao da drže bombu u rukama čovek. Dakle, komentarišu tih 3000 dinara oni koji nikad ništa u životu nisu dali. Ali gledam, ima i danas će biti 5000, pa preporučujem ljudima još više da odu do tržnog centra se vakcinišu. Pa ne, ali kažem, to su neke patike solidne na popustu. A ovako kad ti fali 3000, pa kažeš joj da mi je ovde sad ove 3000, kako bi sad... Zašto bi propustio ako već u tržnom centru ili mlad čovjek nema šta sad da radi, recimo ne ide u školu ili ne znam ja šta zbog ove korone, svrati do tržnog centra, proba da pogodi i patike pored vakcine. Ja se naravno tu šalim, ne znamo kakvi su sve motivi svih, ali volim kreativne poteze i volim kad nešto novo unesemo i neočekivano. Oni su se svi smijeli Vučiću kad je uvodio te neke eufore. A onda još jednu stvar sam teo. Još jednu stvar sam teo važno. Naše javne ličnosti su pokazale visok nivo odgovornosti. I ovdje Jelena, koja bi možda mogla da ima svađu, ne znam, sa Cecom i to. Ali jedna i druga su došle da se vakcinišu i da pomognu Srbiji da što pre postigne taj kolektivni imunitet. Hoću da kažem, ne samo oni. I to je vrlo lep primer kako ta društvena odgovornost, taj osjećaj ljudi da u stvari je to važan trenutak. A valjda je to i pojenta popularnosti. Nije važno da se tokom cele godine vakcinišemo, nego je važno sad u jednom kratkom periodu što više nas da se vakciniše, jer onda u stvari je taj efekt pravi. I zato i ove mere stimulacije države, zato i pravi odnos javnih ličnosti. Ja ih molim u još većem broju da se jave, da pokažu ljudima. Ali isto sve javne ličnosti. Postoje javne ličnosti i postoje zvezde. Mislim, kao i u voditeljstvu. Postoje TV lica i postoje zvezde. Je li tako? Kao Saša. Zvezda kao Saša. Ne, ja nisam nikakva zvezda to, ali sam te drugu stvar da kažem.
Deki je mnogo veća zvezda, on je mnogo više od Deki. Kao što postoje političari, postoje država. Hoćemo da se formiramo, ću pričamo realno. Ali jednu stvar, kad pogledate ovaj snimak... Mnogo ljudi, ali treba biti ličnost. Evo, mi smo ovdje pričali. Mnogo lica. Kad pogledamo ovaj snimak, vidi se, tu malo se ljudi guraju zarad nekakve, ako pravimo poređenje. Sećamo se, pričali smo ovdje pred početak emisije, kako je bila, ajde da kažem, madalački frka na otvaranju Lidla u Nišu. Sa svim onim porama i onom gospođom Lindom. Sećaš Pileta, pa nadalje, se pobjede oko Pilića. Koji je dolazila kod vas i da gostuje, koliko se sećam ovdje. A posebno je bila velika ta otimačina za sadnice japanske trešnje. Gdje su ljudi bukvalno skakali jednim drugima na glavu. Tako da, kad pogledate te stvari i ovo gdje se malo gurkaju, čak i nije nekakva velika frka, ali to su i mi mediji krivi koji volimo da tako... Pa i čestica kad se lomi. Kažu, a evo, bogajte za 3000. Pa i čestica kad se lomi, to je isto frka najstrašnije. Jeste vidjeli novčanicu sa likom Vučića od 3000? Ali dobro, taj naš humor je... Ja volim to, ja sam... Sam pisao aforizme u životu, tako da volim humor. Volim da vidim to i jako mi je taj duh srpskog naroda koji će od svega napraviti foru. Mislim da u tome je i naša draž i naš nekakav dodatni... kvalitet kao naroda. A i mi smo i takmičari. Ja mene ne bih znao, to je ko će prvi. Ja mislim da ima i tog nekog čudnog duha da ide u stvari borba neka, nešto. Kao da je ne znam šta u pitanju o mnogima. Ja verujem da je to što ljudi... Naš gost sutra, poštovani gledalci, samo da najavim, bit će ministar financija Siniša Mali. On će govoriti o svim merama pomoći države. Tako da sva neka pitanja koje imate možete poslati na moj oficijalni Instagram profil Jovana Jeremić Milošević. Ja ću sutra ministru zajedno, naravno, ovdje sa Gutom postavljati ta pitanja. Sve što budete željeli da pitate ministra, možete. Pošaljite samo poruku na moj profil na Instagramu i vaša poruka, ako je interesantna i ako je pitanje adekvatno, bit će postavljeni u okviru Vikind jutra na Happy-u. A inače, izvini, samo gledao sam ove drugosrbijance čuvene koji pričaju o tih 3000 dinara kao nekakvom kupovini ljudi i tako dalje. Ajde, pa ću ja se nastavim. Šta će kome 3000 dinara? Ako ti ne treba 3000 dinara, ti možeš da uzmeš 3000 dinara i da daš nekome... Kome treba. Sigurno imaš u nekoj svojoj bližoj okolini neko kome treba. Tačno. Pa uzmi, daj mu 3000 dinara, budi ispadni čovjek. Uzmi, daj 3000 dinara ako tebi ne treba. Nego to je uvek ta zamena teze, to je kao kad... Ma nema taj pristup, Saša. Šta znači taj pristup? Ja ne podnosim taj pristup elitistički u tom smislu. Pa jeste, pa... Šta 3000 dinara? Pa svaki dinar je važan. Pa naravno. Pa čekaj bre. Evo gledali smo. Gledali smo jednog Dragana Đilasa kako jadan je sreća pa je znao da oduzme od 100%, 20% pa još 20% i tako se obogatio, inače ne bi se nikad obogatio. Nego je znao tu njegov mašinski mozak je tako pretvrsao. Matematiku je znao. Znao je 20% da oduzme, jedini u Srbiji je znao da oduzme od 120 pa još 20. Koliko vredi ti 3000 dinara. Ali znaš, čemu je treba da pokažete? Kada oduzmete od 100 pa 20 pa još 20, to nije 60. Nego valjda kad uzmete 100 pa još 20 toga, onda je to 64. I on je na tih 4 napravio 620 miliona evra. Da učari. Da, dok recimo njegov kum mlađa Đorđević koji je radio s njim, izgleda bio mnogo glup, pa to nije znao. Jer ono to vreme valjda i njega je, i njemu se posmevao da i on valjda nije znao da oduzme 120% pa još 20%. Nije imao dobro knjigovođu. Pa dobro, to malo, nisu išli na časov matematike. Lepa je ta romansirana biografija i to nekakvo prefarbavanje Đilasove karijere, kako je on eto jedini znao da preproda sekunde. Pazite, on priča o preprodavanju sekundi javnog servisa. A čak što se Đilas nije ponudio, na primjer? I o tome nam pravi, kao da je Steve Jobs pravi nam neku filozofiju kako on jedini znao da pomnoži 2 puta 2. A kad niko ima toliko para? Kako je to podsmevanje narodu da vi pričate ljudima u lice da ste vi genije koji znaju da pomnoži 2 puta 2, bukvalno 2 puta 2. Da odloži on 2 puta 10. I onda od toga napravite 620 miliona evra. Vi to kažete mrtvi i ladni na tim tajkunskim televizijama gdje i sami ste preprodavali tom istom vlasniku firme za čije se nacionalne frekvencije zalažete. Pazite u programu. Dobro, sad Đilas traži uslove za izbor nacionalne frekvencije za Šolaka kome je prodao tu Direct Mediju u onim mutnim okolnostima preko 4 zemlje i 7 offshore-a i sad on kao se bori za medije. Ali gledaj, kabel je kabel, razumeš, ali nacionalna frekvencija je nacionalna frekvencija. Hoće čovjek nacionalnu frekvenciju. A koji kabel? Oni drže broj 1 i broj 2 na više od... 2/3 Srbije su pokrili, imaju, prave sad isto, od svega prave nekakav spektakl, nekakav PR. Prave priču o tome kako nemaju štampariju za novine, a već se štampaju u jednoj državnoj štampariji.
a imaju u vlasništvu te firme koje je Đilas prodao Šolaku štampariju, koja je navodno konzervirana, ali koliko treba para da se pokrene štamparija? 110.000 evra za njih, tajkune, milijardere. Znači, samo suštine da se samo napravi kampanja, da se lažu ljudi kako njih, tobože, jadne, niko neće štampe. Oni imaju toliko toga da kažu da će Srbija... I da izazovu pažnju. Da Srbija će da padne u nesvest. Oni su svi tamo poznati po tome da su prodavali novine, ne znam u kojoj količini. Sad će oni, mi se svi smo pali u nesvest, mnogo se plašimo od njih i sada niko neće njih da štampa. Zamislite kako je to glupa priča, kako je to jeftin spin. Mogu Dragan i Dragan to malo bolje nešto da smisle neku drugu. Ipak su oni da pomnože to 2 puta 2, 100 minus 20, pa da ubace u štampariju, dobit će neki bolji rezultat. Ovako ispadaju samo smešni u toj priči. Pazite, prave saopštenja, tu pozivaju kao svetske organizacije, to bože, ne mogu, nemaju gde da se štampaju. Sve zamenate, sve čista laž, fabrikovanje i sve najgori. To je stvaranje atmosfere da kupimo, da vidimo zašto to ne daju da se štampa i tako dalje. A to sve što će kupiti, već čitamo ko čita. Ja ne čitam, ali ima ljudi koji to čitaju, oni već to vide. Nema ništa tu novo da će vidjeti. Ajde, kad već pričamo ovako, opušteno je, kad je ovo otišlo onako, obično je subotom ujutru ova priča, ali ajde, neka bude i petkom. Gledam ovaj razvod Bila Gatesa, razveo se od žene i razmišljam zašto je to uradio. Da li je to zbog izbjegavanja poreza što Biden uvodi ili šta je u pitanju? I sad pravim paralelu s ovim ti što si Saša pričao. Znaš, kad ljudi imaju toliko para, tebi je posle 20 milijardi svejedno da li imaš 10, 12, 13, 14 ili 20. Je li tako? Što se razveo, nego što mu je devojka kineskinja. Da li si videla devojku koja mu je... Možda se nacrta to. Šta? Devojku? Kineskinju. Nisam to uočila. E, to je ta zamena. A, pa to je glavna vez. Ženu je kineskinja. Pa sad ti vidiš, to je još interesantnije po meni. Ona je ta alternativa. Pa džabe, ali će žena da uzme pola bogatstva. On je zaradio sve sa milijardama. Ostaće na prosječkom štapu. Ostaće sirotinja sa milijardama. To je meni sumnjivo. Ne može jedna kineskinja bude razlog za razvod. To su ozbiljni igrači gde se ko razvodi zbog toga. Mislim, realno pričamo. To je ogromna lova u pitanju. Ali sve su to ljudi. I to je kapital. Taj moment, sve su to ljudi. Bill Gates ima pravo i da se zaljubi i odljubi. Pa ima pravo. Ali to možda reši na drugi način, jel da? Dobro, ali... Osim ako stvarno ima neke ozbiljne probleme. Hteo sam da se nadovežem samo na ove dve priče kratko. Dakle, kada je reč o Draganu Đilasu, njegovim medijima i tome što oni plasiraju, znate, nije njima sasvim lako. Ja često razmišljam o tome kako se postavljaju urednici, recimo N1 i Nova S. Zato što oni imaju agendu. Oni po toj agendi treba da samo i isključivo kritikuju rad Aleksandra Vučića i vlasti u Srbiji i da prikažu kako je stanje u Srbiji katastrofalno. I onda vi kad se okrenete i vidite da imamo nikad više autoputeva, da nam pada nezaposlenost, da nam rastu prosečna primanja i da smo prvi u Evropi kada je reč o vakcinaciji, odnosno o broju vakcina koje smo obezbedili u odnosu na broj stanovnika, onda vam ne preostaje baš mnogo, da kažem, vesti i mogućnosti da kritikujete situaciju u društvu. I zbog toga oni često zapravo padaju u sobstvene zamke izmišljajući neke afere i onda ulaze u virtualni svet. Izmisle aferu, onda pozovu nekoga ko će da kritikuje tu izmišljenu aferu i onda se to tako vuče nedeljama, dakle, na njihovim programima i to zapravo može da prati samo određeni broj ljudi koji želi da veruje u tako nešto. Jer objektivno svako ko se okrene oko sebe vireće da mu je bolje nego pre 2012. godine. Čuo sam skoro Borka Stefanovića koji je rekao kako će Aleksandra Vučića sa vlasti srušiti prazni frižideri. To je tako besmislica jer vi imate sad, pazite, u svakom društvu imate ljude koji ne mogu da obezbede egzistenciju, ali to nije pitanje ni za promjer stanovništva više danas. Mi imamo problem u Srbiji što bacamo hranu, ne što je nema dovoljno, nego što je bacamo. Dakle, što imamo višak čak hrane u odnosu na ono što su naše potrebe. I onda dođete tako neko ko je apsolutno očigledno se odvojio od realnosti, ko ne dolazi u kontakt sa običnim svetom, ko ne zna kako Srbija... Apsolutno, ko ne zna kako Srbija živi i pokuša da plasira takve priče. Kada reče o vakcinaciji, samo bih ovo rekao i nadovezao bi se na ono što je Dejan pomenuo. Mi jesmo takmičari. Ja bih voleo da pobedimo u ovoj trci u Evropi. Jer pazite, da kažem ovo našim sugrađanima, nije normalno. Nije normalno da Aleksandar Vučić obezbedi najviše vakcina u Evropi za naše stanovništvo. Jedina država na svetu gde možete da birate koje ćete vakcinu uzeti.
A naša susedna Mađarska, dakle naša prijateljska država Mađarska, obezbedi manji broj vakcina nego Srbija, a ima veći broj vakcinisanih. Zašto? Zato što su se Mađari više odazvali dakle, na vakcinaciju nego mi. Ajde da pobedimo mi u toj dakle, trci, da mi budemo prvi u Evropi, da ne dozvolimo sebi da neko ko je obezbedio, znači čija je vlada obezbedila manji broj vakcina, ima više vakcinisanih zbog toga što tamo dakle, Mađari stoje disciplinovano u redu i žele da se vakcinišu, pritom nemaju pravo da biraju vakcinu. A mi ovdje dakle, imamo a nemaju pravo oni tamo. Nemaju, a mi ovdje imamo pravo čak i tako je. A mi ovdje dakle, čak imamo pravo i da biramo i opet smo dakle u toj situaciji. Molio bih ljude dakle da se vakcinišu, molio bih ljude da to učine. Kogod ima uticaja na javno mnjenje, neka to učini javno da svi vide dakle da je to nešto što je dobro, jer nećemo moći da pobedimo ovu pošast bez toga. I samo još jedna stvar. Pričao sam skoro sa jednom poznanicom koja je imala te neke dileme. Ja je pitam dobro zbog čega imaš dileme sa vakcinama? Dobro? Ona kaže nisam siguran na njen sastav. Ja pitam, jesi popila brufen skoro? Ona kaže, jesam. Sigurno sastav brufena? Pa kaže, nisam. Pa što si popila brufen onda? Pa neko je to odobrio. Pa neko je odobrio i vakcine. Ta isti što ti je odobrio brufen, odobrio i vakcine. Prosto, dakle, sumanuta, suluda je ta priča koja se vrti, nažalost, po društvenim mrežama jako, jako dugo. Misliš antivakserska? I tako je i s tim se prosto moramo obračunati racionalno. Dajte da lekari i imunolozi rade svoj posao. Nemojte da svako radi svačiji posao. Ali kada se da su oni imali dosta prostora i u našim medijima, koliko njih problem sa slobodom mišljenja i govora, ali postoji jedna granica gdje sloboda mišljenja i govora može da ugrozi javno zdravlje i da ugrozi živote ljudi. Isto tako ne možete, evo, Nenad Čanak koji je čest gost kod vas, je rekao jedan dobar citat u tom smislu ideološki koji se ovdje može primijeniti. Kada su ga pitali zbog čega on misli da recimo deklarisanim fašistima ne treba davati prostor u medijima, on je rekao, znate šta, kada biste fašiste pustili u medije po tome što smatrate da treba da se borite na taj način za demokratiju i slobodu govora, to bi bilo isto kao kada biste Pacova pustili u sobu gdje spava bebo ima ekologije. E tako vam je dakle i ovo. Ne možete dozvoliti da neko na takav način obmanjuje ljude, truje javnost, čak to neretko i svesno radi, jer vidjeli ste sada skoro ovu akciju gdje su se ti neki antivakseri udružili i rekli kako će oni da se organizuju da za male pare vade čipove ljudima iz tela, dakle od 15. juna. Pa to je suluda priča, ljudi će da ugroze svoje zdravlje na takav način, s tim se država jednostavno mora obračunati. Postoji granica gdje imate slobodu govora. Da kažeš, ja ne želim da se vakcinišem, ja neću. Ne, imate slobodu govora i s druge strane imate ono što ugrožava javno zdravlje i svesno obmanjujete ljude, pa to su i krivična dela. Postoji krivična dela za tako nešto. Uznamiravanje javnosti. Pa molim vas, pa lažne vesti, sam termin lažnih vesti, njihovo širenje, to je došlo, tako je to i došlo iz Amerike, zato što se tamo sada sa tim obračunavaju. A hajde da mi ovdje budemo ujedinjeni, meni je drago što sad imamo ljude koji su različitih stavova i koji se vakcinišu i javno to govore i tu recimo pratimo i primjer Amerike. Ja sam to i kod tebe jednom u emisiji rekao. Kaži. Dakle, u Americi imate nikad polarizovaniju javnost. Jako oštre sukobe. Trump dan danas nije priznao da je izgubio na izborima. Ali uprkos tome je izašao i vakcinisao se i rekao da hoće da se vakciniše i da svi Amerikanci treba da se vakcinišu. Znači, nije izašao sa pričom nemojte da se vakcinišete da bi Bidenu bilo što gore. Nego je rekao mi nećemo kao Amerika moći da se pomaknemo ako svi na vakcinišu. A to je zato što oni imaju razvijenu svijest da ako su opozicija nekom političkom kandidatu... A nisu opozicija državi. Tako je. Ali imate dobar deo opozicije ovdje u Srbiji koja je opozicija državi. Nažalost, imate to. Pa imali ste jednog od tih lidera opozicije, Dragana Đilasa, koji je rekao da će Srbija biti poligon skladište za neproverene kineske vakcine, a onda on prvi došao, on je prvi došao, među prvima, dakle, ja nisam, dakle, mogao da verujem da on ne želi da pusti one koji su ugroženi, koji su penzioneri, koji imaju pridružene bolesti, dakle, se vakcinišu prvi, nego je među prvima došao da se on vakciniše, verovatno tom istom kineskom vakcinom, a prvi je, dakle, bio jednom od onih koji je to kritikovao. I ne samo kineskom, on je kritikovao i to što se uopšte uvoze vakcine iz različitih zemalja, pravio političku priču od toga. A sad imate Evropsku uniju, imate, tako je, imate Sebastijana Kurca, dakle, koji je kancelar jedne Austrije, koji govori o tome da će oni da uvoze kineske i ruske vakcine, jer jednostavno Evropa ih nema, pala je na ovom testu. I onda dođe neko koji iz politikanskih, to nisu politički razlozi, to su politikanski razlozi, žele da se dodvori nekome na zapadu, time što da kritikuje ruske i kineske vakcine. Nemojte, molim vas, ja sam imao skoro raspravu jednu na tu temu, pa sam rekao, i naši prijatelji iz Evrope, ja koji sam deklarisan Evropljanin, koji verujem u Evropsku uniju, rekao sam, nemojte da se čudite, kada sljedeći put na nekom istraživanju mnjene budete vidjeli da u Srbiji više vole Kinu od Evropske unije, jer nam je Kina poslala 2,5 miliona doza, a vi ste nam poslali 36 hiljada.
I sljedeći put kada se neko bude, dakle, pazite, to je reč o spašavanju života. Dakle, neko nam je poslao iz daleke Kine 2,5 miliona, a onaj čijim smo granicama je poslao 36 hiljada. Nemoj da se čude sutra kada budu vidjeli istraživanja koje budu rekla da ljudi više vole Kinu nego oni. Pa kad već pričamo o tome, hajde evo da pokažem i nas... Pa i respiratore koje smo dobili iz Kine. Sve u kontinuitetu. I njihove stručnjake koje su došli i naučili nas kako da se borimo sa tom pošašću. I naslovna strana večernjih novosti i politike ovih dana. Ovamo mi je literatura, sad ću uzeti samo da pokažem. Hoćemo da pokažemo naslovnu stranu večernjih novosti ovih dana. Hoću malo da prokomentarišemo i ove političke teme. Od 8 sati radimo Belivuka vrlo detaljno sa svim novim detaljima. Hrvatska na Kosovo i Metohiji pravi vojni kamp. Odakle sad, evo, gospodine Kokanoviću, da krenemo od vas. Odakle sad odjednom Hrvati u vezi sa Prištinom, u vezi sa Albancima, pa te da li će Hrvatska da bude Jemac Tačiju za uslovni otpust? Mnogo informacije je stiglo ove nedelje o mešanju Hrvatske. Da. U odnose Prištine i Beograda. Odavno postoji taj... Ali sad se Guto nešto intenziviralo u ovih posljednjih 7 dana. Pa jeste, u ovom trenutku, ali ne treba zaboraviti još dok je Jugoslavija postojala, Savezna Republika Jugoslavija, o paktu Slovenaca i Hrvata sa šiptarskim teroristima i ridentom njihovom. To ne treba zaboraviti. Ovdje imamo tu situaciju sa Hrvatima. Eto da prosto ogradim i jednu olakšavajuću okolnost dam i samoj Sloveniji. Što se tiče te izjave, volio bih također da napomenem i da smo imali nedavno izjavu i ministra odbrane Hrvatske, koji je inače, ako se ne varam, pre toga bavio turizmom i ugostiteljstvom i marketingom, a sada eto imamo i tu izjavu Radmana, odnosno ministra spoljnih poslova Hrvatske, vezanu za taj vojni kamp. Izjava po samom svom narativu, moramo da priznamo da je vrlo, vrlo opasna, ali po svojoj suštini potpuno besmislena. Po mom nekom dubokom uverenju. Ako bismo uzeli u obzir tu političku okolnost, neophodno je da bi se uopšte razmatralo nešto tako, a žao mi je što to predstavnici Hrvatske države, zapravo čudi me što oni to ne znaju. Prvo, neophodno je konsultovati rezoluciju 1244. Svakako, ako bismo uzeli vojnu taktičku uopšte njihove mogućnosti, ja nisam siguran, a volio bi da neki vojni analitičari to možda podrobnije izanaliziraju. Ja nisam siguran da oni uopšte imaju i kapacitete da se i bave vojnim kampovima u Srbiji, o čemu je ovdje reč, i uopšte u drugim državama. Ma dovoljno je samo, izvini Saša, moram ovako samo trenutak. Ali bih samo volio da napomenem i uopšte, kada je u pitanju ta geopolitička situacija, važno je napomenuti da je Hrvatska članica Evropske unije, doduše ne Šengena, ali članica Evropske unije. Evropska unija je jedna evropska zajednica naroda koja uopšte kao jedan od uslova za pristupanje Evropskoj uniji uslovljava ljude, države da imaju dobru međugraničnu saradnju. Ja napominjem da Hrvatska ima velike probleme i sa Slovenijom oko Piranskog zaliva. Svedoci smo da imaju sve lošije odnose sa Mađarima. To su sve države Evropske unije. Evo sa nama šalju jedne vrlo, vrlo loše signale. Tako da mislim da je ovo samo jedno... Imaju i nerešene granične... Imaju i nerešene granične... I sa Crnom Gorom, i sa Srbijom, i sa Bosnom. Ovo je važno. Kaže, advokat Goran Petronijević potvrdio je u razgovoru i odmah ti bacam loptu, dodajem ti loptu, Dejane, da odgovoriš. Ovo ti je samo šlagvor za tebe. Advokat Goran Petronijević potvrdio je u razgovoru za politiku da takozvano Kosovo, budući da nije država, ne može da pokreće procese pred Međunarodnim sudom pravde. I on kaže, ovdje sam podvukla, samo malo, da. S druge strane, Petronijević podseća da su u toku suđenja nekadašnjim vođama OVK, najavljujući tužbu protiv Srbije, smatra Petronijević, prištinski političari pokušavaju da zamažu oči javnosti. S druge strane, analitičar Anđelković kaže da svako ko pročita definiciju genocida zna da do toga nije došlo, i Anđelković smatra da postoji velika opasnost da će se aktuelna suđenja vođama OVK u Hagu svesti na pranje njihovih biografija. Jovana, treba odmah je reći da Hrvatska se suočava sa jednom opštom društvenom katastrofom. Oni nemaju ekonomske odgovore na situaciju i na krizu. Oni kasne sa vakcinacijom. Već trebalo bi da je krenula ta turistička sezona. Oni ne znaju gde su. I to im je zgodno da probaju da sa Srbijom se očijukaju medijski i da stvaraju te neke tenzije. Ali oni su počeli da guraju ozbiljno nos gde im nije mesto. Hrvati. Hrvati. I u Crnoj Gori i u Srbiji. Ali ne od juče. Ali ovo sad je novi talas. Pa jel vidiš? I treba im natrljati nos.
Njihov je Agim Čeku, vođa te još svojevremeno 90-ih, oni su obučavali šiptarske teroriste i slali ih tamo da upravljaju... Jesu oni učili zapravo od Hrvata, to sam htjela da ti pitam. Oni su obavešteno pomagali, pa su idejno u toku onih, kako se zove, onih... Čeku je bio oficir Hrvatske vojske. Naravno. On je bio prvo oficir Jugoslovenske vojske. Govorimo o tom kontinuitetu, pa naravno, ali ovo sad ponašanje Hrvatske, kada je ona članica Evropske unije i NATO-a, je dodatno bezobrazluk, jer to uvlači i NATO i Evropsku uniju u jednu antisrpsku... Pa još ti reći bezobrazluk Evropske unije. I to je šteta, jer oni, prvo, kad kažem šteta je ogromna, ovo što pričamo o Kinezima i Evropskoj uniji, ali ovakvo delovanje Hrvata u kontinuitetu, u Crnoj Gori, su cijelu obavešteni sistem skoro preuzeli od Đukanovića dole i upravljali celom sistem. Čim šitavno vaterpolista urinirao na crkvi Svetog Nikole? Ma, to da ne pričam, a to je glupost njihova i njegova, to su gluposti koje se onda pretvaraju u jedan opšte društveni. To je bahatost. Njemu je tata Boga može, pa mislim da pare da može sve, pa ide viša po srpskoj pravoslovnoj crkvi. Ali ovo treba jasno reći. Da Hrvatska ili će neko obuzdati, ili ćemo je mi obuzdavati. A njoj će zakucati pred vratima. Neka se ne brinu. Kada sledeći popis budu radili, pa videli koliko stanovnika realno imaju, pa onu kifla državu, se budu Italijani i Mađari zainteresovali za ono što je istorijski često puta bilo njihovo, iako su tu živeli Srbi i jednim delom Hrvati i tako dalje. Sada ovo što sada imaju, to će sigurno biti primamljivo za mnoge u nekim dramatičnim trenucima u Evropi. A ko će da ih brani? E pa, setit ćemo se mi i Čekua i svega ovoga što oni rade. I ako oni misle da ćemo zaboraviti, ja sigurno neću, a verujem i ove kolege, a verujem i generacije koje dolaze. Ovo direktno mešanje Hrvatske u nacionalne interese Srbije i na našoj teritoriji, direktno podrivanje našeg uticaja, je jedan veliki bezobrazluk, nonsens, i to će da se zapamti i ima da se vrati tu. Ali postavlja se pitanje... I nemoj da ih čudi posle jednog dana kad im dođe na naplatu sve. Ne, postavlja se pitanje... Na šta to liči? Na šta liči? Na šta liči, Guto? Na ništa ne liči, ali je pitanje kako se Evropska unija drži po strane. Ne, naravno, naravno. To je pitanje. Mi znamo kakvi su Hrvati bili sa nama kroz istoriju 100 godina unazad. Kakav interes Hrvatska ima da na Kosovo i Metohiji svoje vojne snage rasporede? Na šta to liči? Kako se Evropska unija drži izvan čitave te priče. Ja se slažem potpuno da Evropska unija se trenutno dosta drži po strani. Dok se mali kolju, ti stani sa strane. Pa nije, ali oni su... Pa ti posla vladi. Očekujem zaista jednu reakciju Evropske unije. Ovo je već nešto što napomenuo sam da... Odavno mi očekujemo reakciju Evropske unije za mnogo i raznih incidenata. To se u potpunosti slažem. Međutim, ovo je samo jedno u nizu besmislenih stvari. Svedoci smo da je njihovo ministarstvo spoljnih poslova upućivalo neke potpuno besmisle diplomatske note i našem ministru spoljnih poslova. Tako da ovo nije prva provokacija od strane Hrvatske. Ono što bih volio da napomenem da je... Kolega Vladimir, ovo nije prva. Ali je najopasnija. Ali ne samo to, nego je direktno mešanje unutrašnje stvari Srbije. Iako su oni priznali Kosovo kao nezavisno, to ih ne amnestira u činjenice da je postoji rezolucija 244, da Srbija nije priznala tu teritoriju, da ta država nije država jer nije u Ujedinjenim nacijama i da za dobrosusedskim šta hoćeš, znači hoćeš direktno da podrivaš Srbiju. I to otvoreno kažeš i to svi znaju, mi znamo to. A Evropska unija će svi znaju. I pritom na teritoriji Srbije da se pravi hrvatski vojni kamp, o čemu pričamo mi. Pa to je nemoguće da do toga dođe. Ma dovoljno je da izgovoriš to. Pa čekaj, kako smiješ to da pričaš? A ne možeš izađeš u javnost da kažeš takve stvari. Ali volio bih da napomenem da je vrlo dobra sad i mudra odgovor Srbije bio, a to je da se ne upeca na takve provokacije. To je vrlo važno, ali posmatramo i primere državnih rukovodioca iz drugih država iz regiona. Gotovo da se svi nekako ne reaguju na te neke provokacije. Lično, veoma sam uveren da je vrlo važno sad očuvati mir u regionu i to je nešto što... Državni vrh Srbije uvek reaguje tolerantno i odmerava pravilno. Ali ovdje se... Uvek, ja pratim unazad 10 godina, sa velikom pažnjom se vode računa da se ne šalju pogrešne poruke. Ali narod naš, ali ljudi, ali mi koji pratimo politiku, nemamo potrebe da budemo tolerantni i nismo tolerantni prema ovakvom bezobrazluku.
Jer to što se to radi, to je jedno nedopustivo ponašanje koje izaziva direktno antagonizam naš prema Hrvatskoj dodatno. Mi imamo već dovoljno tih neprijatnih stvari. Hoćete još? Pa ja ne znam šta hoćete onda. Znači, hoćete ti bez, da prestane, da prerasta u mržiju bez. Da, pa ne, ne prestane. Ajde, znaš da kažu kao, ajde, bar sam besna, proći će. Mi razmišljamo o razvoju, državni vrh o razvoju, o saradnji, a oni neprestano kako da nas unize, da nam otežaju stvari i tako dalje. Ljudi, dajte ovo, svestite se više. Evo, kaže, njihov ministar, ovaj... Radman. Kafeđija, kaže, time će se povećati bezbednost u regionu. Da, to Vojske. Vojska koja i ne sme da postoji. Vojske, nije vojska, nego grupa nekih obučenih ljudi, uniforme u lažnoj državi koju pola sveta nije priznalo. A Hrvatska će da im napravi vojsku? Zašto Hrvatska to radi? Hrvatska to radi... Više od pola sveta. Više od pola sveta, da. Hrvatska to radi vrlo perfidno i ovo što su gospoda rekla, to je sve tačno, naravno, da bacaju udicu, da prave, da hoće da pokažu da će oni koji su imali sukob sa Srbima, sada tu da arbitriraju, da su oni nekakav faktor. Oni nisu nikakav faktor. Neće ikad biti faktor u ovom delu, mogu da budu faktor u svojoj zemlji, a ovde neće. Uprkos tome što ih ja ne pocenjujem, jer su oni napravili jedan master plan sa mrežom špijuna po Srbiji, koja je instalirana pre 10 i više godina, gde imate 500 firmi hrvatskih koji operišu i sada dok mi ovo pričamo, oni rade taj svoj posao. Sad beležiš što se rekao bih, jako pametno su to uradili. Jako pametno su to uradili. I mislim da bi Srbija, da bi mi, naša recimo privredna komora koja to ne može da radi, ali snima one glupe spotove koje sam vidio, ali bi trebalo možda više da se bavimo time da svaki građanin Srbije zna koji su hrvatski proizvodi. Pa neka odlučuje da će da ih kupi, ali mora da zna. Ne može da mu se podvaljuju ti hrvatski proizvodi od kojih se posle... Evo ja prva ne znam koji su. Pa ima ih puno, neću sad ih nabrajam. Dobro, da ih ne reklamiramo. Ne reklamiram, mogu da ih nabrajam. Ne, nego je baš zgodno nabrojati. To je dobro za... Ali mi smo se time bavili pre par godina pa su nas napadali zbog toga. Mislim da držali smo markicu sa proizvodima hrvatskim, gde je ova, kako se zove, Atlantic grupa. Oni, tamo je penzioni fond Hrvatske, suvlasnik, gde Gotovina sutradan će dobiti platu tako što ćemo mi da kupujemo njihove CD-vite, bananice, smoke i sve ostale stvari. I mislim da to trebamo da govorimo stalno da se to zna. A u isto vreme, Saša, Kraš nisu dali da kupi Srbin. U isto vreme. Sećam se. Ne prestano kupi ništa. Hrvite, molim. U Hrvatskoj je propala... A naše apelači tek... Pazi, Miletić, propala je Tesla Bank. Znači, koje je svojevremeno Pajtić tamo... Vodio je novinare, pokrenuli su banku. Žilije taj Pajtić. Vojvodina je tada dala novac, očigledno Poljska razvojna banka. Pokrenuta Tesla banka, banka koja je prijemčiva, ime je prijemčivo njima, ne bode im uše i tako dalje. I to je propalo. Znači, ništa što ima veze sa Srbijom ne može da uspe u Hrvatskoj. A ovde se oni šire ekonomski i to pred našim nosom. I to je bila velika rasprodaja države pre 10 godina. Nismo za tu, Saša, saradnju otvoreni uvek bili, ali ne ovo bez obrazu. Ne, sve ovo treba povezati. Ne, to treba povezati. Sada kad pričamo, neko će reći, aha, ti si protiv tržišta. Ne, nisam protiv tržišta. Samo hoću kad dođem u prodavnice da znam da je ovo hrvatsko, rusko, srpsko, francusko, nemačko, američko, da prosto znam. To bi volao da svi građani znaju da je to hrvatsko, pa neko oni kupuju. Pa neko zašto pričam ovu priču? Zato što ove posete njihove, ta saradnja sa Kosovom, lažnom državom, to je opet vezano za ovu privredu. I što oni planiraju? Oni planiraju da dok mi mučimo svoju muku, da instaliraju svoj jogurt, svoje mleko na Kosovu, svoju kafu, svoju gran kafu, svoje, ne znam, druge proizvode, svoju vodu. I dok to prolazi, da oni naprave kod tih ljudi zavisnost od te robe, pa onda sutradan kad ti kažeš Kosovo je Srbija, ali ti više nemaš tamo svoju robu. To je njihov plan, jedan od planova. Sigurno, ali i trojanskog konja koji bi stvarao konflikte i naš narod učio dole neprestano. Po više nivova, što ti rekao, po više nivova sagledati sve ovo da se vidi što oni tačno rade. Hvala vam puno što ste bili gosti prelistavanja. Gospodin Kokanović, Predrag Rajić, Dejan Miletić, Saša Milovanović, ostaje, pridružuje nam se Sveta Vujačić. Evo šta je tema u nastavku jutarnjeg programa.
Plašim se da je mog muža oteo i ubio Veljin klan. Započinje svoju ispovest supruga osuđivanog kriminalca Ranka Radojčića iz Vrbasa, koji je nestao polovinom novembra prošle godine. Od koga je Belivukov klan naučio tehnologiju okrutnosti? Koji je bio cilj eliminacije svojih pripadnika? Da li zbog širenja straha i primjera kako će drugi proći ako progovore, ili zbog nepoverenja i čišćenja dokaza i svedoka? Kako je Belivuk slao slike raskomadanog tela sinova majkama? Kako glasi priča o Zviceru i Kašćelanu koji su kiselinom istopili Arkanovog prijatelja? O tome pričam ovoga jutra. Odlična je naslovna strana današnjeg Kurira. Znači, ova ispovest, poštovani gledalci, pričat ćemo o toj ispovesti supruge jednog čoveka, zove se Ranko Radojčić, koji je nestao i sumnja se da ga je Veljko Belivuk a na neki način da li je oteo ili šta god. Mi ćemo o tome da pričamo vrlo detaljno sa našim gostima. Za koji minut u studiju? Svetozar Vujačić, Saša Milovanović i detaljno govorimo o ovoj priči. Čekamo vas na pravom se mjestu.